Vidim da nemam uvod. Tako da, dobrodošli u novi video. U narednih par minuta gledat ćete najrandom stvari na svetu. Zapratite me na Instagramu ovde, lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj kanal i uživajte! Ovo će inače biti deo nekog vloga koji ja nisam ni počela da snimam, ali tako ćemo negde ubaciti jer svakako je ono skroz random. Uglavnom, odlučila sam da uradim ova dva, to ste možda vidjeli po TikToku. To jest, ja sam vidjela po Instagramu, ali znam da je s TikToka, ovako da budu plavi pramenovi. Znači, ja sam to mnogo hejtovala i eto, sad hoću da uradim. Kosa sam je oprana tek, našminkala sam se jer idem da radim. Sad ćemo da izvojimo te šiške. Mislim da se ovo skida posle jednog pranja, mislim logično, ali izvojite dva pramena. Onda uzmete, ne znam da li se radi na mokru ili na suvu kosu. Ja ću raditi na mokru jer je već oprana. I krenete da stavljate korektor. Možda može korektor ili puder. Tako da ćemo sad to da stavimo ovako rukama. Uglavnom stavite puder, onda baby puder i osušite kosu. Sad kad bude masno. Sad kad izgleda ovako, valjda je dovoljno, stavljamo baby puder. Stavit ću ga na paletu. Ima sve u krilo da mi padne. Iskreno mislim da nisam stavila dovoljno korektora. Ali dobro. Probat ćemo opet neki dan ako ne uspe. Sad ovako kad imate tonu ovoga, znači ja ne znam da li je to dovoljno, ali sad ćemo da osušimo kosu i da vidimo kako će da izgleda. Užasno, bukvalno užasno, pogledajte na što liči. Ali dobro. Danas mi baš nešto nije dan, užasna sam. To je najgore kad se našminkate i budete i dalje užasni. Ali uglavnom što se kose tiče, mislim da je trebalo više korektora. Ali to bi bilo to. Danas mi je prvi dan obuke za posao. Malo mi se trese ruka, nisam jela ništa. Uglavnom krenula sam. I napolju je bilo sunčano dok se ja nisam našminkala. Kad sam ja htjela se slikam, onda je postalo oblačno. I sad kad sam krenula, opet sunčano. Jako umorna, meni se toliko spava. Ja sam jako malo spavala noć, treba da idem u roll bar da jedem, idem sa drugom da se vidim. Jedva čekam, bukvalno to je sveti trenutak ovog dana. Najveći blamaž mog života. Kao i dalje nisam rekla šta radim, niti planiram da kažem, iz nekog posebnog razloga. Ali bilo je okej, još narednih 6 dana mi traje taka obuka. I onda treba počnem da radim, valjda ću početi. I to bi bilo to. U ovaj video ću ubaciti sve moguće onako random stvari. Juče me neka devojka pitala kao za solarium kad ću detaljnije da pričam. I kao aj sad iskoristim priliku da ne ubacujem u to neki, da ne pravim poseban video zapravo o tome. Pa kao što većina vas zna, idem u solarium. I mogu da ispričam od početka. Znači, ja prvi put kad sam krenula, išla sam za maturu. Pre toga nisam nikad bila. Ja relativno imam tamni ten, nisam crna, ali brzo crnim. I prvi put kad sam išla, znači, pitajte žene, devojke, kogod koje rade tamo, na koliko da idete. Ne mogu ja da vama dajem savjeti, kao idite toliko i toliko, svako je drugačiji. Lampe su drugačije, negde su vam jake lampe i možete da idete na 5 minuta, negde ljudi idu po pola sata jer su to neke stare i slabe lampe. Uglavnom, ja sam išla prvi put na 3 minuta, pa sam išla, ja se sjećam tačno, sam išla 3 minuta 3 puta, pa 4 minuta 3 puta, pa na 5 minuta 3 puta, sve sam tako povećavala, dok nisam došla do 10 minuta. I tad sam išla to za maturu, posle toga nisam išla i poslednji godinu dana idem redovno, da kažemo. Preko leta samo nisam išla prošle godine. I posle leta sam išla na 12 minuta i to je maksimum od mene. Sad opet idem na 10 ili 12. Što se tiče fleka od solariuma,
Ja nisam imala iskustvo s tim, znam da može da se dešava, da vam ostanu neke fleke, nemam pojma bukvalno kako to ide. Što se tiče mazanja, ja ne koristim nikakve kreme u solariumu, mada mogu da se koriste neke, valjda brže pocrniti ili kako već, ali tipa jedna ta krema je, to tamo kupujete, 300 dinara ili tako nešto. Ne znam, iskreno, ni da li 300 dinara, ja mislim da jeste. I ne znam, bukvalno mi je bacanje para. Kapiram da znate, ono, plaća se po minutu solarium. I to kada se nakupi, kada idete redovno, zapravo ispadne onako malo veća cifra. Mislim, ne malo veća cifra, ali no, kao što zvuči kad kažete minut, tipa 30 dinara. Ja trenutno, pre 2 nedelje sam počela da idem 2 do 3 puta nedeljno. Uglavnom idem 2 jer ne stignem treći put. Išla sam 1 nedelju 3 puta, ali hoću da počnem da idem eto tako po 3 puta, zato što sad će leto, a ja ne mogu stignem da se sunčam, a da nemam nigde da se sunčam. I uglavnom ne znam da li ima još nešto. To bi bilo to, ja mislim. Nadam se da sam nekome pomogla. Ako vas zanima još nešto vezano za solarium, morate mi pišete konkretna pitanja. Znači, ja to uporno za sve pričam, to je za svaku temu i slično, jer ja ne znam šta vas zanima. Mene, recimo, o solariumu, mislim, kao ja sve to znam i u fazonu sam, kao ma to sigurno svi znaju. I onda nekako nemam potrebu da pričam o tome, ali ono što vas zanima, to me i pitajte. Sad baš nešto razmišljam i vidite one stvari tamo. Ja sam to pre neki dan kupila nekoliko stvari i pošto planiram još da im da kupujem, mislila sam da vam snimam kao haul video. Ali zapravo ću sada da vam pokažem šta sam to kupila, a za te druge stvari bit će neki novi haul. Kažem da volim te, da. Ovo je jedan uzbudljiv trenutak mog života jer sam oduvek maštala o tome da snimam holovi kao e, ovo sam kupila ovde, ovo sam kupila ovde i sad se to stvarno dešava. Bukvalno wow. Dajte mi minuta. Dajte mi minutak. Dajte mi minut da se slegne moje osjećanje. Nebitno, uglavnom, prva stvar koju hoću da kažem, to sam dobila. Mislim, ovo nije, ne treba da ih reklamiram. Uglavnom, nije, sama sam odlučila da ubacim u video. To je Stop brand, to je neki naš brand. I nema majicu kod sebe, zato što sam je nosila pre neki dan, ali ću vam ubaciti sliku. Ali uglavnom, baš je cool pakovanje. Onda druga stvar koju sam kupila je plava majica za koju ste me svi pitali. Ubacit ću sliku, već ste videli na Instagramu i ona je iz Zare. To je najobičnija kratka plava majica sa tankim bretelama. I sada prelazimo na Adamol. Znači ja nisam planirala da... To ste videli u vlogu kad sam išla u Adamol sa mojim Milanom. I ja nisam planirala tad ništa da kupim. Išla sam s njim, ali sam našla neke stvarčice. Tako da ću sada vam pokažem. Prva prodavnica je Sinsay. To ne znam da li ima, da ima drugde. Mislim, ja nisam nigde vidjela. I tamo sam uzela. Sad ja ne znam kako ćete vi to da vidite, ali vidjet ćete po Instagramu slike. Ove zelene pantalone. Onako tanke su, letnje su sa džepovima. Ja se stvarno nadam da vi vidite. Mislila sam i da isprobam stvari da vam pokažem kao da bude try on haul, ali nemam trenutno vremena. Želim da vam snimim. I druga stvar iz te prodavnice je obična uska suknja. Znači ja ne znam kako se snima haul, ali trudim se. Ona ovde ovako pozadi ima kao ovaj izraz, se tako kaže. Rez neki ima. I bukvalno obična uska suknja, zato što ja non stop kupujem samo majice, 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 majice i onda ne znam šta da nosim i kao hajde da kupim neku suknju. A sad gotivim sve ove ovako svetlije boje, pastelne i boje uglavnom. Sledeća prodavnica je House. Takođe, ne znam za tu prodavnicu da li... Malo šuška. Da li ima još negdje drugde? Bukvalno nemam pojma. Tamo sam kupila Dux. Koji izgleda, piše antisocial. Bukvalno Dux mog života. I uglavnom, Dux je kratak. Sad,
ima ovako široke rukave i kratak je i onda se ovo zategne i bude onako džombast, da tako kažemo. Uglavnom, ja dočekam da ga se slikam u njemu i da ga vidite, zato što je mnogo lep. Ja inače, kao što sam već rekla 100 puta, nisam neki fan dukseva, bila, ali u posljednje vrijeme mislim da ću počnem da kupujem dukseve, dukseve, dukseve. I ova boja mi jako lepo stoji. I bukvalno ne znam da li zbog toga što sam crna ili sam trenutno u tom nekom fazonu, ali obožavam tu boju. Uglavnom, u toj prodavnici sam kupila samo duks. Sljedeća stvar je iz Terranove. Uglavnom, to je ova obična majica. Otišla sam, ona košta inače 1000 dinara, a taj dan je bilo da se kupe dve za 1200. I ja sam prvo htjela da uzmem ovu i lila. I onda sam se kao dvoumila i moja Vanja, čula smo se, pitala sam je jel hoće neku boju, ona mi je rekla hoće crvenu, tako da sam ja uzela ovu, a ona crvenu. Mada mislim da ću morati da uzmem i lila, jer kao ove najobičnije majice, ja baš volim da nosim kratke. I onako za svaki dan, mislim, za bilo šta mi mogu, i za izlazak, i za bazen, i za kafić. Baš volim te klasične majice. Imamo posljednju stvar koja je iz H&M-a. Tamo sam pronašla 3 haljine i ta jedna koja nije bila veličina, odnosno probala sam XS i probala sam je bez brusa zato što je mnogo uska i ne bi mogla da je obučem sa brusom. I S nije bila, tako da ću danas da je potražim u Knezu. Bukvalno sam... Molim se da ima, zato što je tako slatka. Ova druga XS je bila najmanja i ta je bila nekako široka. Mislim, bila mi je malo velika, zato što je takav materijal. Poslednja koju sam probala i moj Milan je rekao ovu definitivno. Ona izgleda ovako. Ona je malo... No, pačkaj sam okrenula. Glupa sam, okej. Okay. Ovako izgleda. Dugačka je do kolena i isto ima ovo kao napred, na jednoj nozi sečeno i to vam dođe do pola butine, znači, a mnogo je slatka, nešto sam počela da gotivim ove ovako slatkaste stvari i skroz je uska i mnogo lepo stoji stvarno i ta prva za koju sam vam rekla da nije bilo veličina je slična kao ova, mislim isti je materijal, samo je druga boja i malo je drugačiji model, ali je mnogo lepa. I to bi bilo to što se tiče ovih stvari. Skoro, ako želite da vam snimam holove, to mi pišite, pošto planiram sad kao da kupim neke letnje stvari i slično. Tako da, to je to! Samo da pokažem da sam pronašla veličinu trona za koju sam pričala. Vraćam se sa ispita, par ako da snimim odjavu za ovaj video kom nime ne znam. Dala sam poslednji ispit koji ću dati na poljoprivrednom i vreme je užasno. Sad je 9 sati, ja sam od 5 budna jer sam ja od jutra slučila, 6 sam dobila. To je bio plan i sad idem da odspavam 2 sata i onda idem da radim. To bi bilo to, lajkujte, šerujte i subscribeujte se, zapratite me na Instagramu i vidimo se.